Ovi naši polaznici dobiju sertifikate od nas, od mene i od koleginice Tanje Lekara, koja je zajedno sa nama ovde. Ona, prvo ja radim, pa će onda ona doći. Posle toga mi pravimo izveštaje i ove obrasce koje popunjavamo i sve to šaljemo Republičkom zavodu za socijalnu zaštitu, koji naravno pravi uvid u to, kontroliše, pregleda sve to i onda svakom tom kandidatu daje potvrdu, to je tako zvana sertifikat, neko to kaže sertifikat, ali to je potvrda u kojem stoji ime i prezime i identifikacioni broj našeg kandidata, da su oni osposobljeni da rade sa starima. Ima nekakvih stvari koje nam se dešavaju na terenu, pa se edukacije organizuju koje ne odgovaraju socijalnoj zaštiti i koje nisu podobne i nisu dobre, ne prihvataju ih kada naše kandidatkinje odu u inostranstvo. Kod nas u Vojvodini dosta ima naših žena koje su otišle baš da budu gerontodomaćice. Nostrifikacijom te naše potvrde praktično imaju jednu vrstu diplome koja im otvara put da nešto urade.